tu je već stvar bila ono kao baš ono ozbiljno da kažeš ono. Izgubili smo Zaret, izgubili smo zemlju, izgubili smo ono sve što ono krize, one prošle ono kao ludilo. Neki period ono kao taj od 95. i kako se zove, vera ono kao u oporavak privrede i znaš u neku normalizaciju ono kao prvo u glavama sa Avramovićem i ekipom i onda opet je bila lopata neka iza ćoška ono kao u glavu. Ti imaš otvoren rat nepriznat već dole na Kosovu od 98. godine. Ti sviraš protestnu pesmu Metak u glavu, znaš, ono, a meci već lete. Sada još, na primjer, snimamo taj album i dolazi se do Metak u glavu. Metak u glavu bila ono, baš ono direktno, ono, kao što ime govori. Sama priča, tekst, poruka je ono, znaš, dosta ti je više, ono, političara i njihovih sranja i ovo, ono. To je ono Rambuje, hoće biti, neće biti, hoće biti, neće biti. Polumobilizacija nije mobilizacija, a ti ono kao pokušavaš da radiš to. Onda smo tu ono pribegli staroj dobroj autocenzuri, znaš ono, ukinuli, napravili instrumental, ono, ostaje samo refren Metak u glavu. Onda kasnije su ono došli, ne znam, pa su te metke popili ljudi koji apsolutno ono nisu zavredeli i onda smo prestali da je sviramo, ono. A sam album je opet iznjedrio Doktora Popa, čoveče, ono, to je po, ono, da kažeš, ono, ne znam, ako imamo himni, ono, to je himna benda, ono, to je priča u stvari o nama, kao.